Dobrodošli na naš YouTube kanal, dobrodošli u polje večnosti, u polje večne radosti i večnog zdravlja. A da bismo stvorili zdravlje, treba da budemo stvaraoci, da naučimo kako se to radi. Evo, poslednjih dana se mnogi žale, kažu da imaju lupanje srca, pa me pitaju šta da urade. Tehnologije su vrlo jednostavne. Mi se sada nalazimo u nekom prelaznom periodu kada se i naše srce i te kako prilagođava novim vibracijama koje trenutno na zemlji postaju sve dominantnije i dominantnije i bit će sve više zastupljene. To su vibracije večnosti. Menja nam se svest, menjaju nam se i otkuca iz srca i tako dalje. Dakle, znate već i sami kako radimo. Početak upravljanja, izrazimo zahvalnost, uvek radimo za makro spasenje svih, jasnu odluku donesete i recite hoću večno da živim u ovom telu po normi Boga, da gradim svet ljubavi i dobrote. To je naš novi svet, večni svet. Naravno, reći ćete, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga, ujedinjujem svoj svet sa svešću Boga, ujedinjujem svoje telo sa telom Boga, ulazim u centar svog koordinatnog sistema 713811921 i osetite da ste tu snažni i da ste spokojni. Kada se tiče srca, onda upotrebljavajte ove brojčane nizove. Znači, imate kardiovaskularni sistem, ceo, arterije, vene, kapilari, imate srce. Posle svake tri cifre se nalazi razmak i tako se i piše, jer to je upravljajući element, kako kaže doktor Grabovoj. Ono što bi vam ja preporučila, ako imate već preskakanje srca, da uzmete ovaj brojčani niz 918, razmak 749, razmak 328, razmak 081. Možete ga vizualizovati u belo-srebrnoj boji i tu gde je razmak videti sebe zdravog sa zdravim srcem. A ono što je jako važno, to je da ispišete brojčani niz na flaster, držite ga 24 sata na srcu i to mesecima do potpune regeneracije srca ukoliko imate srčanih problema, jer tada vibracija isceljujućeg niza leči srce posteno 24 sata bez prekida. Znači, uzimate flaster koji god hoćete, ispišete brojčani niz tanko flomasterom i zalepite na srce. Ukoliko lupanje i dalje traje, vi ćete lepo zalepiti na tri mesta, kao onako u polu krug, i lupanje srca će prestati. Znači, prestaće. To smo imali mnogi, mnogi, mnogi i svuda se isto desilo. Prestanak lupanja i normalizacija rada srca. Šta onda još možete da uradite? Koncentraciju na desnu šaku, znači koncentracijom u oblasti šake desne ruke, vi postižete, znači, obnovu, regeneraciju, vaspostavljanje zdravlja, bilo kod sebe, bilo kod drugog čoveka, i to nezavisno od rastojanja. Znači, gledate u svoj desni dlan i uvek držite cilj, regeneracija mog srca i kardiovaskularnog sistema. Ako to radite za nekog drugog, nije bitno da li je on u vašoj kući ili udaljen od vas 10.000 km, vi gledate u svoj dlan i kažete cilj, hoću da iscelim tu i tu osobu od srca ili od lupanja srca i tako dalje, od problema koje trenutno ima. Dakle, tehnologije su vrlo lake, kao što vidite, i svako ih može odraditi. Za regeneraciju srca i krvnih sudova, kao i za sve druge organe, postoje brojčani nizovi ovoj knjizi. Ovo je obavezna knjiga koju treba svaki dom da ima. Jer vam se tu nalaze brojčani nizovi za isceljenje organa, ćelija, tkiva. Nabavka knjige ide na +381 607 25 2929. Ono što ću vas zamoliti, to je da videoklipove slušate mnogo puta. Svaki citat doktora Grabovoja je koncentrat ogromnog znanja. Preslušavanjem iznova vaša svest se širi, više razumete, više spoznajete sebe i svet oko sebe, a time se i vaši rezultati ubrzavaju. Stvarate novi svet, menjate kolektivnu svest, vaše upravljanje se unose trajno u kolektivnu svest i svetle u tom mrklom mraku, bolesti, starenje, umiranje, od čega mi sad hoćemo da se rešimo.
I mi unosimo svetlost drugačiju. Večno zdravlje, večne mladosti, večnom životu, jer mi smo večne ćelije u telu jedinoga Boga. Moji predlozi da biste dobili još brže rezultate, to je da se priključite nekoj obuci kod mene. Ako želite svakodnevno da praksate, da to postane vama zadovoljstvo i pun napretka, onda pristupite našoj školi sreće koja radi svaki dan od 22 do 23 časa, a za uslove pozovite na +381 607 252 929. Ako želite i knjige i obuku u jednom paketu, može i to. Evo, pod broj 1 i pod broj 2 imate seminare gde dobijate knjige. Seminar o biljkama, o brzom ozdravljenju, podmlađivanju, srećnom zdravnom životu, neumiranju, vaskrsavanju vam je 150 eura. Znači, na poklon dobijate nove knjige u vrednosti od 100 eura. Inače, ovaj sam seminar posle raspakivanja će biti 390 eura, to da znate. Znači, nema ni poklona knjiga, niti ima podrške. A ovde imate knjige 100 eura, znači dobijate 4 nova naslova koja su štampana. Među njima su, znači, 2 knjige o biljkama, otprilike oko 200 strana. Svaka ima. I ona nije onog malog formata, nego većeg. A5 formata, onaj malicki format je A6, znači ovo su veće knjige. Ukupna vrednost je 1690 eura, dobijate praktičnu obuku posle seminara. Imate drugi seminar Moja svest, 190 eura, na poklon dobijate knjige u vrednosti od 100 eura i ukupna vrednost je 3890 eura, dobit ćete i obuku jasnoviđenja na poklon. Znači, svim ovim seminarima možete pogledati na našem sajtu www.večnamladost148.99.99.com. Čim vam se pojavi gore sajt, u levom ćošku vidjet ćete znak beskonačnosti i večnosti, tu ćete u levom ćošku ćete vidjeti taj znak, tu ćete kliknuti, otvorit će vam se slajderi i na slajderima ćete vidjeti svaku od ovih ponuda, tu ćete kliknuti i dobiti informacije. Treći je kako da ostvarim svoje ciljeve, 250 eura, to je 52 dana podrške nakon seminara vrednosti preko 27.700 eura, 4 pribora PRK1U, to su pribori doktora Grabovoja, za podmlađivanje, isciljivanje, razvoje snoviđenje, prognoziranje i rešenje bilo kog događaja. Za poklon knjige, ako želite iz ovaj seminar, onda se javite pre uplate obavezno na +381 607 252 929, dobijate praktičnu obuku, znači od 52 dana, ko želi može još 30 dana, dakle ukupno 82 dana. Prijavite se odmah na +381 607 252 929. Sve seminare gledate webinarski u svom domu i uživate. Znači, ove ponude detaljno možete pogledati, evo imate dole link na našem sajtu www.večnamladost148.99.99.com. Dakle, sve obuke, ponovit ćemo, u ovom periodu se sprovode webinarskim putem. Vi sedite u svom toplom domu, gledate video materijale, plus ide podrška uživo. Ovako izgleda taj aparat PRK1U. Možete njemu više pogledati na klipu broj 60 na ovom YouTube kanalu. Služi za podmlađivanje, jasnoviđenje, prognoziranje, rešenje bilo kog događaja i postizanje idealnog zdravlja. Znači, kada ste uradili ove tehnologije za to da sprečite lupanje srca i da dovedete svoje srce u normu, zahvalite se Bogu, Grabovoju, svim tehnolozima, upravljačima, fiksirajte upravljanje po svim parametrima Boga i recite: ja tako hoću, tako mora biti, jer stvaram sa Bogom novi svet ljubavi i dobrote. Ukoliko vam se dopadaju naši klipovi, kliknite na subscribe, na naše zvonce, da biste dobijali sledeće klipove. Možete se prijaviti na našu mailing listu, da biste dobijali obaveštenja, ponekad novo prevedene materijale, nekad obaveštenja, novine od doktora Grabovoja. Dakle, za to se prijavite na našu mailing listu. Kada uđete na naš sajt, vidjet ćete, imate dole prijavu i bilo bi dobro da se prijavite, jer tako ćete samo rasti i imati svakim danom sve pozitivniji i pozitivniji život. Srce je organ ljubavi, regenerišite ga brzo, molim vas, pogledajte ovaj klip na mom YouTube kanalu. Dakle, srce i krvni sudovi, regeneracija, dakle imate tu mnogo više o ovoj temi. U srcu se nalazi, u predelu srca, naša duša, tu se nalazi prva naša večna ćelija. I od te večne ćelije mi možemo ozdraviti ceo organizam.
Tako da bi bilo dobro da već sada krenemo da učimo i šta je srce i šta je duša i kako sebe da iscelimo i da se tome radujemo. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska i danas vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Govorila sam vam iz stanja najveće radosti i ljubavi dok prenosim ova znanja i dok se radujem i svojim i vašim rezultatima i rezultatima svih onih koji ćemo obučiti ja, vi, drugi, treći, peti i tako ćemo ovo učenje proširiti celom zemljom. Ja vas molim, opredelite se za neki od ovih seminara, priključite se obuci, jer kako kažu ovi sada novi koji su došli na obuku, kažu pa mi smo eto godinu dana imali lepe rezultate i pratili smo vas na YouTube, ali ovo što smo dobili za 3 dana i koliko se sve pomerilo u našoj porodici, to se ne može meriti ni sa čime. Ja ih pitam, a šta ste čekali godinu dana? Pa smatrali su da mogu sami. A onda su je odjednom im kliknulo, eto da dođu da vide kako je to, kako se mi to družimo na seminarima, šta radimo i koliko brzo rastemo. Znači, rastemo mnogo brzo. Pridružite se. Zaista ćete se radovati i vi. Mi vas očekujemo s ljubavlju, s nežnošću, s radošću i dobrotom. A nema te cene koje možete platiti za takvu dobrodošlicu, takav ostanak, opstanak, opstanak. Znate kakav opstanak u ovom svetu danas je teško opstati da budete radosni non stop. E to ovo učenje daje. Želim vam da budete srećni, da budete večni, osmeh sa lica ne skidajte, jer i onako vas je lepim Bog stvorio, a osmeh će vas učiniti neodoljivim.